A šta želite na tem? A ono, Dunav, Košava. Košava. E, vi to volite? Da, da, da. Specijalno za Mio Ečka... Čekaj. E, pa sad to nije predviđeno, ajde. Ajde. Ove, ćete baš to ili našto drugo? Onako. Malo samo, ne? Idemo dalje. Ajde, Košava. To hoćemo. Ajde. Košava sa Dunava, kome li... Neće više, sramota me nešto, Bože. Pa što si skidala? Ne to gledam. Toliko si mogla da opevaš i bez ovoga stavlja. Da. E, lepo.